Zdravo svima, ja sam Nevena Ja sam Jelena. i dobrodošli u novu epizodu Unlock Your Serbian sa Jelenom i Nevenom. Tako je, dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta i danas razgovaramo o slobodnom vremenu i o našim hobijima. Nevena, kako ti provodiš slobodno vreme? Da li imaš neki hobi? Moram da priznam da je ovo period u kome ja nemam vremena ni za šta i zbog toga ne mogu da se bavim svojim hobijima, iako sam ja osoba koja je uvek imala barem 3 ili 4 hobija i uvek je želela da radi milion stvari, ali sada valjda je to odrasli život i loše planiranje vremena koje mi ne dozvoljava da se aktivno bavim pa skoro ničim. Da, ovo je interesantno. Šta se desi sa našim hobijima kada odrastemo? To jest kada uđemo u taj odrasli život sa mnogo, mnogo obaveza, kako da nađemo vremena zapravo za naše hobije. Ja to potpuno razumem, ali kada uspeš da nađeš vreme, koji je tvoj hobi kojim možeš i dalje da se baviš? To jest za koji nalaziš vremena. Sad ja ne znam da li se ovo računa kao hobi, pa verovatno da, ali rekla bih da je jedino čemu i dalje posvećujem vremena, pažnje, i za šta uvek mogu da nađem barem 20 minuta ili pola sata uveče pred spavanje, to je čitanje. Za mene su knjige jedna od najvažnijih stvari koje postoji u mom životu i to je tako već mnogo godina. Rekla bih da sam ja počela aktivno da čitam knjige kada sam imala 11 godina. I od tada sam imala možda neke faze, rekla bih možda godinu ili 2 godine da sam malo čitala ili da bi možda prošao mesec ili 2, 3 meseca da ne čitam ništa, ali uvek, bez obzira na to šta mi se dešava u životu, šta radim, o čemu se brinem i tako dalje, uvek se vratim knjigama i interesuje me da li možeš da pogodiš koji žanr najviše volim. Rekla bih, istorija. Da, i istorijske drame definitivno su jedno od mojih omiljenih, žanrova. Takođe kad gledam filmove i serije stvarno volim istorijske drame, ali to nije moj najomiljeniji žanr. Postoji jedan žanr koji je uvek za mene na prvom mestu. Dakle, mogu da imam periode kada čitam nešto drugo, ali uvek se vratim tom žanru i to je zapravo žanr fantastike. Da, naravno, ovoga je trebalo da se setim kada si govorila o Games of Thronesu i o svemu tome. Mislim da sam mogla da pogodim, ali mi nije palo na pamet sada. Tako da, i rekla si pogrešno ime serije, da znaš, Game of Thrones. Nisam Ne znala moraš, to kako je da to dobro. proverim u padežu. Da, ali ja sam zapravo htela da te pitam da li čitaš na srpskom, na engleskom, na grčkom, na nemačkom, na kom jeziku čitaš? Rekla bih da najmanje čitam na srpskom jeziku. Verovatno zato što najviše volim da čitam knjige u originalu, a većina knjiga koje čitam su zapravo prevedene sa engleskog jezika, odnosno originalno su napisane na engleskom jeziku i zbog toga zapravo ih biram da ih čitam, na originalnom. Ali i verujem da sam ovo spomenula barem u jednoj epizodi našeg podcasta, da su knjige za mene jedan od najboljih načina da učim jezike. Tako da ja definitivno uvek, čitam knjige na više jezika u isto vreme. I onda sad to zavisi od mog raspoloženja. Ako želim da učim ili malo više da se posvetim ili da se koncentrišem, čitaću nešto na nemačkom, a ako ne želim da razmišljam, onda ću da čitam na engleskom ili veoma retko na srpskom, ali osjećam da mi sad već i to nedostaje da budem malo više u kontaktu sa srpskim jezikom i na taj način. Da, ovo je zanimljivo zato što ja veoma malo čitam na srpskom jeziku, skoro uopšte i toga sam postala svesna pre možda godinu dana,
i onda sam, kada sam dolazila u Srbiju zapravo kupovala knjige na srpskom, i terala sam sebe da čitam na srpskom i mislim da mi je ovo prijalo, ali mi je bilo čudno posle toliko godina u inostranstvu gde sam bila primorana da čitam na francuskom zbog studiranja pre svega, da se vratim srpskom i naročito nekoj knjizi na ćirilici, to me je usporavalo. Dakle, ja sam videla da sporije čitam kada čitam nešto na ćirilici i na srpskom, jer sam skoro izgubila naviku da čitam na srpskom, što zapravo uopšte nije dobro. I kada sam ovoga postala svesna, onda sam zapravo uložila neki napor da nastavim, to jest da ponovo počnem da čitam na srpskom. Mislim da sam sada okej sa čitanjem na srpskom. Ali do pre 2 godine sam zaista imala ovaj problem i onda sam rekla: „Ne, ne, ovo nije normalno, ovo je moj maternji jezik i na njemu treba da radim." Iskoristila si dve veoma interesantne reči. Jednu smo već objasnile, to je terati nekoga na nešto i iskoristila si zapravo sinonim ove reči takođe, a to je primoravanje. Dakle, biti primoran na nešto je isto kao kad kažemo da nas neko tera na nešto ili da sami sebe teramo na nešto. Znači da ne damo sebi izbor da radimo nešto drugo, nego moramo to da uradimo i to je kraj. A interesuje me da li je čitanje za tebe hobi ili da li imaš neki drugi hobi? Čitanje je za mene bilo hobi kada sam bila mlađa. Ja sam takođe počela aktivno da čitam knjige sa 11 ili 12 godina i onda sam u kontinuitetu stalno nešto čitala i kada je to bilo za školu, kao lektire, mi u školi imamo lektire, to su knjige koje moramo obavezno da pročitamo za čas srpskog jezika i o kojima kasnije razgovaramo na času srpskog jezika. Dakle, mi smo čitali i srpske knjige, ali i strane knjige. Recimo, jedna od najvećih lektira koje smo imali u srednjoj školi je bila Ana Karenjina. Ali ne samo to, dakle, imali smo puno lektira u našem školskom sistemu, zapravo imamo puno lektira. To sam uvek volela, da čitam i knjige za lektiru ili iz neke moje radoznalosti. Međutim, kada sam počela da studiram pravo, to se drastično promenilo zato što sam tokom mojih studija i za moje studije morala da čitam mnogo stručne literature, stručne pravne literature i meni se čitanje smučilo. To znači da ja nisam više mogla da čitam, da mi je bilo dosta, da sam se umorila od čitanja. Nažalost, umorila sam se od čitanja bilo čega zbog mojih studija zapravo. Ja sam u jednom trenutku radila i doktorsku tezu iz prava i to me je toliko umorilo da pred spavanje ja nisam mogla da uzmem neku knjigu i da kažem sad ću da čitam zato što me interesuje da nešto čitam. I zbog ovoga mi je žao zato što se sećam da sam veoma volela čitanje i da je to bio jedan od mojih omiljenih hobija i nešto što me je zaista mnogo opuštalo. Sada to radim mnogo manje. Moj trenutni hobi je malo drugačiji. On je vezan za izučavanje, proučavanje ili učenje stranih jezika, kako god to mogu da kažem. Ja tu ne čitam direktno stručnu literaturu i stručne knjige i dalje čitam, ali u mnogo manjoj količini i jednostavno učim gramatiku, na primjer, iz nekog jezika. To je meni zanimljivo. Znam da to nije svima zanimljivo, meni, na primjer, jeste. Tako da je to trenutno moj glavni hobi. Da, učenje stranih jezika je definitivno nešto što verovatno svi naši slušaoci rade. Dakle, uče srpski jezik kao strani jezik i verujem da među našim slušaocima postoje ljudi koji uče zato što moraju, zato što žive u Srbiji, zato što možda žele da nađu posao na srpskom jeziku i tako dalje. Ali verujem da ima i ljudi koji uče srpski zato što vole
ili možda zato što su u vezi ili u braku sa nekim iz Srbije i možda im to nije prvo iskustvo sa učenjem stranih jezika. I mene bi jako interesovalo da čujem vaša mišljenja. Na našem sajtu unlockyourserbian.com postoji naš mail gdje možete da nam pošaljete vaša mišljenja, vaše ideje, predloge i tako dalje. I mi bismo jako voljeli da to pročitamo ovdje u podcastu i da i drugi mogu da čuju kakva su iskustva drugih ljudi sa učenjem srpskog, sa životom u Srbiji i tako dalje. Ali kada je učenje stranih jezika u pitanju, postoje dve vrste učenja, ja mislim. Postoji to jednostavno i prosto učenje, kada sednemo i želimo da zapamtimo reči, želimo da razumemo gramatiku, možda nesavršeno, ali da znamo da koristimo koliko toliko. I također postoji to izučavanje jezika koje si ti spomenula. Šta si ti htjela da kažeš tim izučavanjem jezika? Da li je to drugačije za tebe? Da, namerno sam iskoristila ovaj glagol izučavati. Ne izučavam ništa sa naučne strane, u smislu ne izučavam jezik na univerzitetu ili tako nešto. Ovo je nešto što više dolazi iz moje radoznalosti. Na primer, ja sada učim grčki jezik. On je veoma zanimljiv zato što mnoge reči koje koristim u srpskom jeziku, ali i u drugim stranim jezicima zapravo potiču iz grčkog. I meni je nekada zanimljivo da vidim neku reč na grčkom i da je onda povežem sa nekom reči koju koristim u srpskom ili na nekom drugom jeziku. I sad kod mene je to problem zato što to može da ide veoma daleko. U tom smislu što to više nije efikasno učenje jezika i reči koje ja mogu da koristim u svakodnevnom govoru, nego ja otvorim rečnik. I onda tražim reči koje mi deluju, koje mi izgledaju zanimljivo i koje mogu da povežem sa nekim rečima koje znam u srpskom, na primjer. To je za mene izučavanje, to je meni zanimljivo. To je, hoću da kažem, možda mali problem u tom smislu što ja sigurno te reči neću koristiti u svakodnevnom govoru na grčkom i neću ih možda ni zapamtiti, ali u trenutku dok ja to radim, meni je super. Ja se zaista osjećam fenomenalno. Ali to je i važno kada su hobiji u pitanju. Ja mislim, vidjela sam nedavno, da li je to bilo na Instagramu ili ne znam, svakako previše vremena provodim na Instagramu, gde je neko napisao da ne moramo da budemo dobri u našim hobijima. Dakle, to što radimo kao hobi ne mora da da neki rezultat. Dakle, ne moramo mi iz toga da izađemo i da kažemo zaradio sam toliko ili najbolji sam u tome na cijelom svetu ili tako dalje. Mislim da je tu i poenta da se prosto dobro provedemo i ako ti sediš i čitaš rečnik i tebi je lepo, to je super. Definitivno jeste i ovo je sad takođe zanimljivo što si rekla. Koliko nam je teško ili možda koliko je i tebi teško da radimo neki hobi samo iz hobija i samo iz radoznalosti i dobrog provoda i da ne tražimo uvek neki profit iz njega. To jest da ne biramo stalno hobije po tome šta nam oni donose u smislu rezultata, nego iz čiste zabave. Da li je to tebi teško danas? Da. Ne moram ni da razmislim o tom pitanju. Jeste mi teško. I o ovome smo također razgovarali, ali mislim da je to bilo u jednoj od dužih epizoda, odnosno u dužoj verziji neke epizode. I naravno, ako i vi želite da slušate duže verzije svake epizode, možete da dođete na naš Patreon. Tamo, ako budete naš član, imate pristup i transkriptu na srpskom, na engleskom, vokabularu, gramatičkim vežbama i dužim epizodama. Link je u opisu ove epizode i također na patreon.com/unlockyourserbian. I u toj verziji smo razgovarale o tome koliko nam je teško zbog
kapitalizma i zbog današnje generalne situacije da radimo bilo šta što nam ne daje neki profit ili neki rezultat ili nas ne unapređuje na neki način i mislim da je to generalno jako loše, ali ja sam žrtva toga. Mi smo svi žrtve toga, ja mislim. Gde god da pogledamo, da li listamo nešto na Instagramu ili gledamo nešto na TV-u, nebitno, šalje nam se neka poruka da treba konstantno da se unapređujemo, da treba konstantno da radimo nešto što je dobro za nas i da takođe naši hobiji treba da nam daju neki rezultat. Tako da mislim da smo mi na nekom nivou svi žrtve ovog. Ja sam takođe žrtva ovoga, samo ovoga treba da postanemo svesni, dakle da ovo znamo i da vidimo šta možemo da radimo sa ovim. Ako i naši hobiji postanu naš posao, pa na kraju kada ćemo da živimo, kada ćemo da se zabavljamo i kada će zapravo da nam bude lepo. Ja sam pokušala da se borim protiv toga tako što sam uzela da slikam ili da crtam takođe. Jer ja nikada nisam imala talenat za ovo. Ovo je jedna od mojih velikih tuga, rekla bih. Uvijek sam želela da crtam i da slikam i to je meni tako lepo i tako plemenito, ali ja prosto nisam to voljela nikada da radim. I shvatila sam da uz neke tutoriale na YouTube-u ja zapravo kada gledam kako neko to radi, ja mogu da imitiram kako ta osoba to radi i onda to na kraju liči na nešto. Ali ja sam počela toliko lepo da se provodim dok ja tu sa nekim bojama, a ono jako loše boje koje sam kupila, ne znam, za 5 evra, stvarno su mnogo loše. Imaju pigment i tako dalje, ali ja sam se toliko lepo provodila dok sam to radila, pa sam uzela da crtam nekog zmaja i to je, jel te, povezano sa mojom ljubavlju prema fantastici, prema dvorcima i tako dalje. I generalno mislim da sam sebe naterala da me ne interesuje kako će to da izgleda, nego prosto da radim nešto novo i da, eto, uživam u procesu. To je tako divno. Hoću samo da se nadovežem na jednu stvar što si rekla i da je objasnimo zato što je zanimljiva. Rekla si uzela sam da crtam nekog zmaja. Kada kažemo uzela sam nešto da radim, ovo je izraz koji mi zaista mnogo koristimo na srpskom jeziku, posebno u govoru. To znači da smo počeli nešto da radimo, da smo krenuli nešto da radimo. Dakle, nismo uzeli fizički ništa, ali ovo je jedan figurativni izraz koji ja mnogo volim zato što ga zaista mnogo koristimo, zar ne? Da, i sada kada si to rekla sam shvatila da to nije normalan način govora na drugim jezicima. Ali toliko to koristim da mi nije ni palo na pamet da treba to da objasnimo. Da, uzela sam da radim nešto. Tako je, ovo koristimo na srpskom jeziku. Ovo potpuno razumem. Ja sam radila istu stvar, ali ne sa bojama. Isto sam htela da crtam. Isto imam nula talenta za crtanje. Dakle, uopšte nemam talenta za crtanje ili slikanje. Isto sam gledala na YouTube-u kako bih mogla da nacrtam nekog psa ili neku mačku i onda sam olovkom običnom počela ovo da radim. Ne znam da li sam bila dobra u tome, ali ono što je najbitnije jeste da je to mene opuštalo i pomagalo mi je protiv nervoze, protiv neke anksioznosti i da i ovo i dalje zapravo praktikujem, recimo u avionu kada nemam internet. Pre nego što uđem u avion, samo napravim screenshot nečega što želim da crtam u avionu i to imam na telefonu, dakle imam tu sliku na telefonu i kada mogu, kada nema nekih turbulencija ili tako nešto, ja provedem 2 sata leta crtajući neku mačku ili neku žabu sam poslednji put nacrtala. Želim ove slike da pošaljemo u našu Discord grupu. Dakle, kada smo govorile o našim članovima na Patreonu, ovo je još jedna od stvari koje mi nudimo, a to je Discord grupa u kojoj mi skoro svaki dan razgovaramo na srpskom jeziku. Šaljemo slike, zanimljivosti i tako dalje. I ja želim da i ti i ja pošaljemo kada ova epizoda izađe naše crteže
I mislim da je to jako interesantno da čujemo i na koji način vi provodite vaše slobodno vreme i šta se vama sviđa i da li vas interesuje da budete dobri u tome ili ne. Sada ovo crtanje, čitanje knjiga, učenje jezika, na neki način ovo možemo sve da radimo u kući. I za ovo nije potrebno da izlazimo napolje ili da se socijalizujemo, dakle da se družimo sa drugim ljudima. I ovo takođe mogu da se okarakterišu kao neki štreberski hobiji. Naravno, u ovim godinama niko ne govori na taj način, ali među mlađim generacijama je uvek reč štreber aktuelna reč, koja naravno nije srpska reč, ali štreber je osoba koja samo uči, ima dobre ocene u školi, sve radi kako treba i ne radi ništa loše. Jelena, da li imaš neki neštreberski hobi? Hvala ti Nevena što si me okarakterisala kao štrebera, ali meni su ceo život govorili da sam štreber i kada sam bila u školi i sada kada nisam u školi, kada kažem da je moj hobi učenje jezika, ljudi mi kažu koji si ti geek. Sada kažu, više ne kažu štreber, sada koriste reči geek ili nerd, tako da to mi je sudbina očigledno. Ali, pa Imam još jedan ili još dva hobija koji nisu štreberski, to jest za koje moram da izađem iz kuće i da se socijalizujem sa ljudima. Moj prvi najveći hobi koji se radi napolju, dakle, jeste ples. I o ovome smo već govorile kada smo pričali o upoznavanju ljudi, o sklapanju prijateljstva. Dakle, ovo je bilo u epizodi o prijateljstvu. Ja sam dala savet koji je bio da nađemo zajedničke aktivnosti sa drugim ljudima i da tamo možemo da upoznamo prijatelje. Moja aktivnost je ples. Ja sam počela da se bavim latino plesovima 2017. godine i moj cilj jeste bio da upoznam ljude u Francuskoj gde sam živela i tada nisam imala prijatelja ili prijatelje. I ovo je bila jedna super aktivnost gde sam upoznala puno ljudi zato što su svi imali isti cilj. Svi su imali istu ideju da upoznaju različite ljude, otvorene ljude koji takođe žele da se bave nečim lepim. Na mene je pokret uz muziku imao takođe jedno umirujuće dejstvo. Dakle, ja više nisam razmišljala o ispitima, o predavanjima, o studiranju, samo sam nekako bila u tom trenutku, u tom momentu i plesala. I to mi je puno pomoglo i za stres, a i za sklapanje novih prijateljstava. Skoro, to jest prošle godine, krajem prošle godine sam počela sa još jednim novim hobijem, koji je gluma. I ja sam takođe krenula na glumu sa ciljem da upoznam nove ljude i ljude koji možda nisu baš uobičajeni, to jest koji imaju želju da se otvore za neke možda čudne aktivnosti, zato što mi na glumi radimo sve i svašta, dakle radimo različite stvari koje ne radimo u svakodnevnom životu. Naprimer, glumimo životinje ili glumimo predmete. I u ovom cilju sam uspela. Ja sam zaista upoznala ljude koji su to takođe hteli da rade i da otkriju ovu stranu njihove ličnosti ili ovu karakteristiku kod njih samih. Nevena, šta je sa tobom? Da li ti imaš neke neštreberske hobije? Uglavnom su svi moji hobi štreberski. Ali ne, slažem se pogotovo sa časovima glume. Rekla bih da je cijelo moje detinjstvo i moje tinejdžerske godine su bile vezane za glumu. I ja sam u nekom trenutku svog života i želela time i ozbiljnije da se bavim, profesionalno da se bavim, ali se to nije desilo i mislim da je to na kraju sve ispalo kako je trebalo da ispadne. Ali to što kažeš da na tim časovima treba da glumiš životinju ili da se dobacuješ sa ljudima sa nevidljivim predmetom i Da, i tako to dalje. smo radile. Da. Da govoriš brzalice, dakle da jako brzo izgovoriš neke reči i rečenice i tako dalje. Ovo su sve neke aktivnosti koje
generalno nemaš priliku da radiš u drugim okolnostima. Dakle, moraš da budeš u veoma specifičnim okolnostima, na specifičnom mestu sa specifičnim ljudima da bi mogao ovako nečime da se baviš. Ali da, ja se nisam time bavila dugo vremena već sada, ali ko zna, možda se i ja nekad opet tome vratim. To je zaista veoma interesantno. I rekla bih da je još jedna aktivnost koja mene tera da izađem iz kuće, dakle koja mene primorava da izađem iz kuće, jeste teretana. I sada ovo nije toliko zabavno kao časovi glume ili časovi plesa i tako dalje, ali je definitivno nešto što osjećam da mi prija, što osjećam da e, je dobro za moje samopouzdanje i naravno pre svega za moje zdravlje da se krećem, zato što inače mnogo sedim. I svi moji hobiji su vezani za moj sto, za stolicu, za krevet i tako dalje. I onda moram na neki način da se krećem više. Tako da. Ali definitivno nešto čime želim da krenem da se bavim aktivnije jeste planinarenje. Dakle, sada je moj hobi uglavnom šetanje. Zato što ja u gradu u kome sam sada nemam mnogo prilika da idem na neko planinarenje i nije toliko lako doći do najbližih planina i tako dalje. Ali i zbog toga uglavnom idem u duge šetnje koje su prosto prava linija ili, dakle, ne penjem se, ali je meni cilj da počnem aktivnije da se bavim planinarenjem. To je isto jedna divna aktivnost. Ja bih takođe volela da se bavim više planinarenjem, to jest da imam više prilike da idem u prirodu i na planinu. Gde ja živim takođe sve je ravnica, dakle sve je ravno, nemamo planine. I kada hoću da idem do najbliže planine, to je 4 sata vožnje. Tako da, Mhm. da, ovo mi zapravo smeta i želim da se preselim u neki drugi grad, zato što ne volim ovu ravnicu. Da, samo sam htela da kažem, da šetnja jeste alternativa, ali ja ne volim da kažem da nešto mrzim, ali ovo je, mislim, jedna od stvari koje zaista ne volim, šetnja po gradu, zato što je toliko bučno. Dakle, mi se uvek šetamo pored ulice, to jest nemamo uvek priliku da nađemo neki baš veliki park, recimo, gde da se šetamo ili šumom pored grada, kao na primer Košutnjak. I kada se šetamo u centru, to je tako bučno, tu prolaze i autobusi i kamioni i tramvaji i motori koji nekad prave jedan grozan zvuk. I mene to nekako iritira u smislu da mi nešto radi sa nervnim sistemom, da se ja posle osjećam nervozno, dakle ne osjećam se dobro. Tako da iskreno šetnje po gradu zaista izbegavam. Čak i kada moram da hodam po gradu sa jednog mesta na drugo, imam neke ili slušalice, sada moram da kažem za rođendan su mi drugarice kupile čepiće za uši, gde možemo da smanjimo buku oko Mhm. nas sa ovim čepićima. Dakle, samo nešto što stavimo u uši, što smanjuje buku i sada ću, pošto sam sada u Beogradu, sada ću da ih isprobam. Sada ću da probam da ih koristim zato što u Beogradu, znaš i sama, imamo tako puno buke od saobraćaja. Da, definitivno, definitivno. Kada kažem šetnja, ne mislim na šetnju po samom gradu, nego na bilo koji način odaljavanja od te buke, od izduvnih gasova, dakle, od saobraćaja u principu. Ja takođe kada vidim neku ili kada moram da prođem kroz neku veću ulicu gde postoji više saobraćaja, više ljudi, samo gledam što pre da se sklonim odatle. Dakle, želim da što je brže moguće odem u drugu ulicu, da zaobiđem i onda posle da se vratim ako moram, ali da se tu zadržim što je manje vremena moguće. Da, ovo je problem velikih gradova. Mislim da svi koji nas slušaju iz velikih gradova mogu da razumeju o čemu govorimo. A o ovoj temi i o svim sličnim temama o kojima Nevena i ja razgovaramo u podcastu, mi takođe razgovaramo na našim grupnim pozivima
koji se održavaju svake subote u 5 sati posle podne po centralnom evropskom vremenu. Nevena, kako ljudi mogu da dođu na naše grupne pozive? Možete da postanete član na našem konverzacijskom nivou na Patreonu i za jednu malu sumu novca svakog meseca 4 puta da razgovarate sa nama uživo u stvarnom vremenu. Ovde razgovaramo ne samo o temama iz podcasta, već i o različitim temama koje su vama interesantne, odgovaramo na vaša pitanja i vi imate priliku da upoznate druge ljude koji takođe ili žive u Srbiji ili uče srpski zato što su u braku ili u vezi sa nekime iz srpskog govornog područja. Čekamo vas, link je u opisu ove epizode i takođe na patreon.com/unlockyourserbian. A mi sada nastavljamo sa našom epizodom i ako želite da čujete duži deo ove epizode i svake druge epizode, takođe možete da postanete član na našem Patreonu. Tamo takođe možete da vidite i transkripte svih naših epizoda kao i gramatička vežbanja. Hvala vam što ste bili sa nama do kraja i mi se čujemo i sledeće nedelje. Čujemo se. Ćao, čao! Ćao svima!